Zašto si ga pustio? Pustio sam ga, da sam platio tu drljavu mašinu. Prvo, naša roba nije drljava, a drugo, i ti se ovde nalaziš pod kontrolom. Zašto si pustio lopova? Zato što nema moj prijatelj. Na ovom poslu prijatelja nema. Nego za gušu, po vama. To je sve što se od tebe traži. Je li za gušu? Za gušu. Šefe, uvatio sam jednog. Jel na delu? Za gušu. Tebe, tico, znamo nekod? Molim, spodio ta kolica pa na ulicu. A zar samo kolica? Pa Birko i neke druge stvari, a mamu se kolica najviše dopala. Pa da, lepa kolica, a? Jeli, tico? Kad sam ga uvatio na delu, pružio mi je snažan otpor i ponašao se drsko. Slušaj ti, lopužo. Lopužo, kradeš krova. Sam daje pravo da sa mnom ovako postupate. Pa znam te ja, tico, od nekud sam te već zapamtio. I ovoga puta zapamtit ćete me malo bolje. Ko si ti, pa da te ja pamtim, a? Svetolik Popadić, Bačko. Popadić? Da, da. Svetolik? Svetolik Popadić, Bačko. Joj, izvinite, druže Bačko, ovo je neka zabuna. A ova vaša prokleta kolica sam izneo jer sam rasejan. Naravno, druže Bačko, naravno. Ne znam gde mi je glava, verite. Ne znam ni šta sam htio da kupim. A onda me zgrabio za gušu ovaj vaš gorila. Za gušu? Kakva blamaža, i to javna blamaža. Još ćemo se mi pitati za ovo. A i s tobom ću posebno da razgovaram. A i tamo zable. Izvolite, to nešto tako vam treba, druže Bačko. Kud ode ovaj Bačko? Izvoli. Šta je to? Prate za 7 dana. Uzmi i nastani. Zašto da nestane? Zato što ne razlikuješ jednu običnu lopužu od druga Bačka. Misliš na tu ticu? I ne naziva druga Bačka ticom! A ti mu brebeše kum, ti ga nazva ticom. Napolje! A ti to misliš mene da najuriš? Napolje! Šur, dobro, ne može niko da izbaci. A zašto kao ne može, a? Zato što Šur da izlazi sam. I to na golema vrata. A ti će da izađeš kroz uličku rupu. Bulio bre ja 7 dana, ni jedan tako vešta ne mota čokolade ko ti. Hoćeš ti da uzmeš ovu priznanicu? Za te pare si kupiš žvaki